evra šeks, ajmo. Daj meni šeksa da povratim. Šeksa licitiramo. Ajmo, 600 evra, ko će šeksa? Daj mi Jadran koji ide se šeks tako. Imaju dvije Jadranke, tako da, evo ko će. Najbolje. Uzmite. 50 kuna Linić. Jeftino, rasprodaja. Rasprodaja. Dajte 50 kuna za Linića. Dva, jedan. Zeleni su najpopularniji. Znači to. Ja sam